Večeras slušajte Radio Teatar. Namislio ja, Živan Prokić, pre neku godinu da krenem poslom u Rusiju. Išao sam od nemila do nedraga za preporuku, pa ništa. Najzad, rekoše mi da me mitropolit može spasiti. Šta ću, gde ću, mora se tako. Poslah jednog prijatelja da progovori preosveštenstvu reč dve o meni, pa se najposle i sam uputih. Ćirica ljubazan javi me odmah i ja čekam u hodniku. Izvolite, gospodine Prokiću. Pomaže Bog, visoko preosveštenstvo. Bog vas blagoslovio, sinko. Izvolite, evo ovamo, kod mene u salon. Sedite, sedite. Eto, ja... Što li moj momak nije ovo sklonio? Evo, vidite, imam ja ovde preko 20 džubića. I za svako treba čovek da nađe dobrog majstora. Jeste, vaše visoko preosveštenstvo, treba. Treba to. Pa onda treba pametno i lepo oko njega da za cenu udesiš. Jest, i to treba. Pa sve polako i da gledaš da te ne prevari. Jest, i to. I meru dok odrediš, pa muste, pa probaj. Te ovde steže, a tamo visnulo. Pa secni tu, a pritegni onde. Muka dok onako zgodno ne izaće. Muka, preosveštenstvo, muka. Beču, gospodine. Odlično prave, gospodine... Prokić. Prokić, da. Jest, tamo treba praviti. Nego, sigurno vam rekoše da meni treba preporuka za Rusiju. Ja ko rekao... Ja. Za Rusiju. Da. Vidite moj nos. Da. Jeste li videli moj nos? Da. Eto, vidite... Ne može čovjek s ljudima da ima posla. Ličim, znate, ali... Zbilja, jeste li videli onu ikonu? Onu Svetog Pavla, preosveštenstvo. E, mila mi je što sam je dobio. To je moj Marinko. Sigurno hoće da uđe, jadni Marinko. Molim, preosveštenstvo, ja ću mu otvoriti. Evo mog Marinka. Odi, Marinko, odi. Tako, Marinko, moj Marinko. A vi, dakle, velite za Rusiju vam treba preporuka. Da. A lako ćemo to da udesimo. Marinko, mir. Bože. Da znate što je dobar moj Marinko. Pa debel, pa lep. A ima mačaka usukanih, svako rebarce da joj vidiš. A ima. A moj Marinko jok. Eto, kad ti se moj Marinko najede, pa kad legne ovde pod prozor, pa kad se istegne, koliko je dugačak. Milina ti je da ga pogledaš. Da. Pa kad sine sunce, a ono mu dlaka onda dođe još sjajnija, pa onako masno, brci, dugački, pa gusti, onako gusti, pravi. Lovđija je moj Marinko, yes. U tri okruga nema. A kad ga na krilo metem, on stane da prede. Jo. Sve tako. Rekao bi čovek, nema srcu milije muzike. Jeste vaše presveštenstvo. A umiljat. Da. Dobroću da. Eto, pogledite ga po glavi slobodno. Hoću. Jest, lep je vaše preosveštenstvo. Miran Marinko! Nema. Sigurno se uzjogunio što vas ne poznaje. Da. Kako vam se dopada postava na ovom džubetu? Odlično, vrlo divno. Jest, lepa je. A znate li... Mir, Marinko!
Vama, dakle, treba preporuka. Preosveštenstvo, ja... Je. Nismo... Ja sam, da kažem, rešio, pa ko velim... Znate, da. Moj Marinko bi hteo napolje. Hteo bi napolje? Da. Molim preosveštenstvo, ja ću otvoriti. Vidite, gospodine, moj Marinko je urihtan. Da. A vama treba pismo. Jeste vaše preosveštenstvo, pismo, sad. Znate šta? Da. Ovo džube, kad sam bio... Nemam vremena da vam objasnim. Nema. Ma moj nos, znate. Da, vidim. A sa ljudima moraš stalno da se mešaš. Au, jest. Pa nezgodno bude, nezgodno. Ne, nezgodno. Eto, kad ja... moj Marinko. Otvorit ću mu preosveštenstvo odmah. Siroma, Marinko. Otvorite mu, gospodine. A ja ću vam napisati pismo. Posedite vi tu malo dok vam ja preporuku udesim. A eto vam i mog Marinka, da ne budete sami. Moj Marinko hoće napolje. A odmah ću ga pustiti, vaše preosveštenstvo, odmah. Molim, gospodine, moj Marinko hoće unutra. Molim, preosveštenstvo, molim. Pis, djavole, pis! O, jama, upili ovim žutim staklencima u mene, pa ne mrda. Pis! S djavolima u paklu frktao. Dobar je, moj Marinko, dobar je. Taman čovjek u oči da iskopa zavrat, da mu skoči pa da ga uzjaši. Lep je. A vidi ga kako se izbekeljio, pa te pravo u oko gleda. Mure, šta li me okupio kod đavo Svetog Petra? Lovđija kaže. Ovo lovio duše, sotoni. Lepa mu veli dlaka, pa sjajna. A masni mu brci. Pa masni da bome kad ih slaninom svakog jutra omaže. Pa ne bere brige ni za leba, ni za sleba. Ni za službu, ni za preporuku, nego sve četiri uvis. Pa ode pravo preosveštenstvu u krilo. A ti, Živane Prokiću, počekaj malo. Kroz prozor ću ja tebe, Marinko. Ma što frkćeš? Ne mislim pravo, jeli? Kad se izvali u ove jastuke, begu nije zgodnije udešeno. Begu je Marinko, a ti ga, Živane, podvori. More, neće Živan Prokić mačeći služitelj da bude. Kroz prozor, bre! Izvolite, je li bio dobar moj? A gde je moj Marinko? Ja, znate... Evo pismo, pa vi odnesite knezu Galicinu. Hvala. Odi, Marinko. Vi ste ga uvredili. Nisam preosveštenstvo. Kako to može biti? Da samo sam ga... Molim, dajte to pismo da ga iskitim još malo. Preosveštenstvo, pa ne... Kako ga je iskitio, tako sam i prošao. Zamislite šta je dodao. Ubio mi sve. Ja u Rusiju, a oni mene posle 15 dana u APS. Te me proteraše u Sibir. Ej! Zbog Marinka. Pa ti nemoj posle mačeći i kučeći sejs da budeš. Ljudi,
vi koji molite. Poštujte kučiće i mačiće silnih i obesnih. Inače ste propali. Pa ma kakve kvalifikacije imali.